Ćao drugari, moje ime je Dimitrij, danas ćemo imati video na temu razmišljajte glasno, pa hajde da počnemo! Ej, mali, sad ćeš da dobiješ batine! Nemoj, molim te! Nemoj, molim te, čika Sileđio! Nemoj, plašim te! Sad si gotov, ko ti kaže! Ne pare sada! Sad to još znam da imaš pa... Da, i da im kažem. Ne, neću da im kažem, ljudi će se. Ali ako im kažem onda... Ne, neću im kažem, ali ako im kažem onda... Tata, moram da ti kažem istinu. Šta je bilo, sinu? Naravno, možeš sve reći svom tatici. Pa, kako ovo da ti kažem, tata? Pa, reci, sine, reci tatici. Znaš, tata, ima jedan dečak u našoj školi, on mi je uzao 12.000 dinara. 12.000? Sad ću ja kad dođem u školu tom direktoru nešto da ispričam. Nemoj, tata, molim te. Svidjet će on svoga moga. Ne brini se, tata. Ja ću to da sedim. Brate, kako sam puno para dobio, gdje? Uj, skvira, tata. Što je bio? O! O! Daj, proti mi! Šta je? Daj ranac! Daj pare! Daj pare! O, moja glava! I ljudi, nadam se da vam se svidio video, obavezno ostavite like na ovom videu, ovo bi nam puno značilo za naše takmičenje filmu koje će se održati u Dečijem kulturnom centru.